Dolaskom 14 volontera iz Španije, Češke, Turske, Holandije, Francuske i Srbije u etno kuću u Kupinovu 1. augusta počeo je 18. međunarodni volonterski kamp u organizaciji mladih istraživača Srbije u saradnji sa opštinom Pećinci, javnom preduzećem Vojvodina Šume, pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine i pokrajinskim zavodom za zaštitu prirode. Kao što znate, Obedska bara je nešto najdragocenije ne samo ovde kod nas u opštini Pećinci Srbije, nego celoj Evropi. I ovakav projekat ne samo opština, verovatno će ga podržati pored svih ostalih organizacija međunarodnih i domaćih, sve institucije, jer od značaja je revitalizacija Obedske bare i volonteri tome su jako puno doprineli svih ovih godina. Evo, kako ste im vi kao opština izašli u susret? Pa mi svake godine novčano, finansijski pomognemo, 250.000 dinara je po konkursu koji su oni konkurisali, dodeljeno njima, to su neophodni troškovi. Ja sam i ovom prilikom sa njihovim predstavnikom pričao da li je to dovoljno, on je rekao da je dovoljno, oni se uklapaju. Kamp će trajati do 14. augusta, cilj mu je da volonteri očiste takozvane vlažne livade koje predstavljaju ključna hranilišta za brojne ptičije vrste koje naseljavaju Obedsku baru. Ovaj volonterski kamp deo je dugoročnog projekta sanacije i revitalizacije Obedske bare koji nosi naziv Povratak ibisa. Na najbolji mogući način gledamo da doprinesemo ovoj sredini. Ono što mene najviše inspiriše u stvari različitosti, ja sam ta koja u stvari ima ulogu da različitosti spojimo u jednom zajedničkom cilju i opet očuvanje nečega što imamo, a nismo ni svesni u stvari čega imamo. Tek kad krenete dalje i kada vidite nešto jako divno sa strane, onda shvatite što imate kući, a do juče ste to uzimali zdravo za gotovo. Kako izgleda jedan dan u kampu? Pa jedan dan u kampu je praktično simulacija jednog života, inače izvan kampa, koji ima i svoje obaveze i svoje slobodno vreme i zajedničke momente i predivne momente i izazove, jer vi ipak imate i različitosti, imate i ljude iz potpuno različitih kultura, iz različite navike i baš je to magija što sve to uspete na 4 nedelje, praktično na 2 nedelje u stvari da spojite, a da oni funkcionišu kao jedna porodica, da sve dele 24 časa dnevno. Pored dnevnih obaveza, uveče imaju vremena za druženje i razmenu iskustava. Podelili su sa nama volonteri iz Španije i iz Srbije. Od uvek sam voleo da putujem, a s obzirom da nisam nikad bio u Srbiji, bio je to za mene izazov. Kupinovo mi se mnogo sviđa, sve je tako čisto. Nije mi naporno ni da radim, volim prirodu. Studiram nešto usko vezano za prirodu i ekologiju i to je bio moj razlog da učestvujem u ovom kampu. Uživam ovde u Kupinovu. Došla sam eto da pomognem ostalim volonterima koji su došli širom Evrope, malo da doprinesemo zaštiti životne sredine kod nas i da upoznam Kupinovo i eto. Da li ti se sviđa društvo? Kako se družite? Pa društvo je okej, družimo se tokom celog dana, zajedno radimo i eto. Ja se priključila zato što želela sam više da upoznam u Srbiji, u prirodi u Srbiji i da budem iskrena, želela sam da izađem malo iz Beograda, tako da sam iskoristila tu priliku. A kako ti se sviđa ovde u Kupinovu? Pa, mnogo mi se sviđa, nisam očekivala da će biti ovako lepo i da je selo stvarno mnogo fino i lepo je uređeno i baš je mirno, za razliku nekih drugih sela u Srbiji i baš je lepo. Učesnici kampa su smešteni u prostorijama etno kuće u Kupinovo, koja je prethodnih godina renovirana i pretvorena u turistički infocentar pri Agenciji za razvoj opštine Pećinci.